a pošto sam se glavno nešto bavio, tu išao sam kod Miki Aleksića u Radio Beogradu, onu grupu, 6 godina i tako dalje, to su neka bilo zanimljiva iskustva i to. Priče iz nepričave sam snimao, imao sam tu nekih zanimljivih detalja. I tu je gluma bila pored, stalno. Nisam ti primetio u pričama iz nepričave, ti si rekao, ovo je jedan mali debeli sa strane. Jeste, ja sam malo veći od njih, pošto sam bio stariji, ali sam debeo. Samo si bio debeo? Bio sam debeo, imao sam 3 ona šlaufa ovako. Ja imam samo 2, brate. Ti si još mali. Jesam mali, nego za šlaufe ti kažu. Izletela mi iz njih. Ne, u redu. I tako, eto.